Proizvođači jabuka u Srbiji prošle godine napokon su imali razloga za zadovoljstvo. Posle nekoliko teških sezona sreća im se osmehnula. I taman kada su pomislili da bi tako moglo da ostane neko vreme, nebo je 2021. poslalo poruku da ne bi trebalo prerano da se raduju i ponovo ih stavilo pred veliki test. Kako godinu završiti sa što manjim gubicima? Imamo jednu tešku godinu. Tešku godinu, proizvodnu godinu. Što se tiče proleće, imali smo proleće sa hladnim jutrima, to je sa jutarnjim slanima, onda kad je jabuka bila blizu cvetanje ili u cvetanju, čak smo imali i taj neki u nižim terenima minus i 9. maja, to nešto što je bilo poslednje. Imali smo 7. aprila, znamo svi, sneg, faktički ne samo na višim nadmorskim visinama, nego čak i u nizinama. I to je nešto što je uticalo na prinos uopšte. Znači, generalno potencijala jabuke u zemlji Srbije ima dovoljno. Znači, čak i broj plodova po biljci je bilo dovoljno, posebno ovim ozbiljnim naprednim voćnjacima u Srbiji koji oni to svakodnevno broje, je bilo. Postoje tereni, naravno, koji su bili niski, koji su još u aprilu, to jest početkom maja, smrzli, gde jabuke ili uopšte nema ili je prinos značajno desetkovan. Posebno sorte koje su osetljive na hladnoće, mislim, predstavljam da ga na reči, na ajdared i to, ali ajde, generalno možemo da kažemo da jabuke ima. Ono što posle toga nije bilo dobro da smo od sredine juna ušli u toplotne, to jest temperature koje su bile dosta više, koje su trajale dugo, znači nismo imali kao ranijih godina toplotni talas da traje 7-10 dana i to je to, naiđu neke temperature 30 stepeni, pa opet toplotni talas koji traje par dana, pa normalno. Ove godine smo imali od sredine juna do bukvalno sredine septembra, imali smo te neke više temperature sa 2-3 talasa od po 5 ili 7 dana za ta 3 meseca koje su bila niža. I to je ono što deluje ili što je delovalo na celokupni rod uopšte. Znači, ove godine, bez obzira ako pričamo o ozbiljnim voćnjacima koji imaju sistem za navodnjavanje, protivgradnu mrežu, gde je jabuka ostala od mraza, količina prinosa u tim zasadima je manja. Manja je za 20-30% iz prostog razloga jer nam je sama težina ploda manja. A faktički time, kad je težina ploda manja, mi dobijemo manje kilograma po stablu i dobijemo manje kilograma po hektaru. Znači 20-30%, bez obzira na broj plodova koji imamo po stablu, upravo zbog tih visokih temperatura. Smanjen prinos već je zabrinuo voćare, a ni procena kvaliteta plodova, po svemu sudeći, neće popraviti raspoloženje. Mi nemamo proizvodnju sa sistemom za zalivanja velike površine, znači imamo površine gde je to moguće. Posebno ispod Save i Dunava, za centralnu Srbiju, ako o tome pričamo, to su usitnjeni zasadi, male površine, na više lokaliteta, onda je sama investicija mnogo skuplja i mnogo veća nego kad imamo površinu od 10, 20, 50, 100 hektara pa sve odjednom. Uopšte investicija ta neka početna je drugačija, ajde kažemo faktički drugačija, i to ispod Save i Dunava gde god nije bilo sistema za navodnjavanje, a da je jabuka dobro rodila, što se tiče kvaliteta, sada konkretno berba treba da počne, kvalitet je vrlo diskutabilan, plodovi su sitni, plodovi nisu ono na što smo mi navikli ranijih godina, čak šta više te plodove koji u takvim voćnjacima da nije bilo prorede, ni hemijske, ni ručne prorede, možemo da kažemo da su plodovi industrijski ove godine. Opet u zasadima i ispod Save i Dunava, iako nema sistema za navodnjavanje, a da se dobro proredilo i hemijski, i ručno kasnije hranilo, tu će se kvalitet i broj plodova da je ostao adekvatan koliko je biljka s obzirom na ove nenormalne vremenske uslove mogli da izdrži, tu će se negde u berbi biti kvalitet na granici. Sreća u nesreći je ta što ni kolege voćari iz drugih zemalja ne mogu da se pohvale sezonom. Iste, ako ne i gore vremenske nepogode, pogodile su njihove voćarske rejone. Te, iako situacija nije idealna, prema rečima naše sagovornice, još uvek nema mesta za paniku. Evropa će uvijek kupovat prvo od sebe, znači kupovat će i svoje kuće, prvenstveno mislim na Poljsku i na Italiju, onoliko koliko oni imaju. Ono što znamo, znamo da Poljaci nemaju zlatni, nemaju Granny Smith, nemaju neke sorte koje se tamo teže gaje, imaju sorte crvenih
klonova najviše, tako da te neke sorte koje kod nas uspevaju, a da te neke druge zemlje u regionu u Evropi nemaju. Mislim, ja sam pozitivna, ljudi su mnogo negativni, mnogo je bila teška godina. Godina je stvarno bila teška i nekako i prodaja prošlogodišnje jabuke koje je ostavio po hladnjačima bila teška, to se vuklo do juna. Faktički u leto smo imali, pa sada nam ulaze iz Evrope prošlogodišnji rob, čiste se hladnjače. I to je razlog što roba ne ide. Znači, razlog je između ostalog što po Evropi još uvijek imamo robu od prošle godine i ta roba se prosto mora prodati ili baciti ili šta god da bi mogli ljudi da beru novu proizvodnu godinu, znači jabuku, nov rod ove 2021. godine. Tako da sve to nešto, neku stabilizaciju, možemo da očekujemo od decembra meseca, faktički. Kad se svi poberu, kad vidimo gde smo, šta smo. 2021. ostaće još jedna godina iz koje će domaći voćari moći da izvuku vredne pouke. A šta su iz dosadašnje prakse mogli da zaključe što se tiče sortimenta, upitali smo za kraj razgovora gospođu Kolundžija. Ruska federacija je krenula da kupuje jabuke 2000-ih godina, 2005, 6, 7, 8. Krenuo je greni, zlatni, prosto su svi to sad. Niko to nije sadio zato što je to hteo, nego što je to tržište prosto zahtevalo. Unazad par godina Rusi imaju svoj greni, svoj zlatni, onda je to mnogo teško prodati. Znači, to je nešto. Vi kad sadite jabuku, sadite je bar na 15 godina. Tako da, s time je to završeno. Što se tiče sledećeg zasada, kad se to povadi, ljudi razmišljaju sad dosta, idu ove ranije sorte, klonovi različiti gale, crveni delišesi, obojene sorte. Ušlo se tu malo i na arapsko tržište, neke količine idu. Arapi vole crveno voće, vole sitnije voće. Tako da eto i to je tržište gde će ta naša roba koja nije prekrupna ove godine, upravo zbog uslova koji su bili posebno od tih malih i manjih proizvođača, možda otići na arapsko tržište iz prostog razloga jer oni kupuju drugačiji kalibar nego što kupuje Ruska federacija. Tako da, generalno je pouka, ajmo ljudi da se uozbiljimo i da pravimo strategiju prodaje našeg voća. Izgleda da je to trenutno najneophodnije uraditi. S obzirom da je voćarstvo fabrika pod otvorenim nebom, proizvodnih izazova uvek će biti. Ali ako pronađemo prema rečima naše sagovornice nova tržišta i sigurne partnere koji će ceniti pre svega kvalitet naše jabuke, sve će biti lakše. Tema o kojoj treba dobro razmisliti, zar ne?